Ok, Petar, ovo je kuća bogataša, pripremi se na najviši stupanj sigurnosti. Najviši. Najviši. Evo ga. Oprezno pazi, Petar. Prošli smo. Ok, Petar, vrata. Ja ovom. Hajde, tiše, tiše. Šta? Ne kucaj, ne kucaj. Tiše, puti. Neće. Ok, Petar, sad stavi masku. Šta radiš? Kaj? Daj masku. Da, pa koja je druga ne, maska? Ne, maska se... Koja je druga? Maska se... Aaaa... Jesi? Ne. Šta? Dobro, ja moraš kasnije. More! Ko je? Ok, ovo je kasnija soba, idemo provjeriti ili budan. Dobro, pa što ti radiš jebote? Pa mnogo se ne vidi, jel spi? Dobra, mislim da spava, sad ćemo se raširiti. Ojde. Klikaj sam našao. Wow. Pazi sad ovo. Moja bebica. 20 godina ga tražim. Gledaj sam ja našao. Kaj? Kaj imaš ti?